suštini u sljedećem. Promijenit ćemo svoj pristup i svoju politiku. Uz podršku kineskih prijatelja krenut ćemo na masovno testiranje. To nećemo moći da završimo u roku 48 sati ili očekujte da drastično uvećanje testiranja počne za oko 48 sati i imamo dovoljno testova za tih prvih nekoliko dana drastičnog uvećanja. Broja testiranih, umeđu vremena ćemo dobiti nove testove, ali i ljude koji i kroz laboratorije mogu da provedu te testove da dođe do rezultata na najbrži način. Zašto ovo radimo? Zašto je ovo potpuna promjena pristupa do sada, do sadašnjeg? Mi smo prihvatili taj kineski model. Nekako se mnoge zemlje u Evropi trkale po tome kako i na koji način da odigraju najbolje politički za sebe, ali nisu, niko nije znao da ovo je mnogo teško da uradite. Reći vam i zašto je teško. Mi ćemo sa tim da imamo mnogo problema u tehničkom smislu, ali ćemo dati sve od sebe i borit ćemo se bukvalno još duplo snažnije nego do sada. Razumet ćete i zbog čega. Mi već sutra moramo, naime šta kažu kineski lekari. Ja ću pokušati to plastično da objasnim. To je kao kad imate gangrenu na nozi i vi sad svaki dan uspešno odsecate po pola milimetra te gangrene, ali vam gangrena raste na drugu stranu sa 1 ili 1,5 milimetara i stalno se širi. I pitanje je trenutka kada ćete vi izgubiti ceo organizam. Bez obzira što ste tog dana proveli uspešnu operaciju. Zato je cilj ono što kažu Kinezi da obuhvatimo što više ljudi, da ih sve pohvatamo za koje znamo da su zaraženi, da ih sve tretiramo. Kada to uradimo, zahvatit ćemo i mali deo gotovo zdravog tkiva, ne zdravog, ali gotovo zdravog tkiva. Kada to uradimo, onda to što ćemo da odsečemo posle toga organizam apsolutno zdrav. I to je način na koji su oni pobedili. Oni imaju svoju oblast, posebno Hajnan koji ima isto stanovnika koliko i Srbiji, kod njih je kriza trajala 29 dana jer su ovako žestoko napali koronavirus. Zato je potrebno potpuno poštovanje pravila, oni su sve naše mere prihvatili, rekli da je odlično što smo uveli na vreme policijski sat. Ja sam čak pitao da li treba da ga produžimo, Kinezi su rekli nema potrebe da ga produžujete, samo da ljudi budu disciplinovaniji i da to vreme kada nije policijski sat ne budu svi na ulici. I tako da nećemo proširivati policijski čas, ali ćemo da uradimo sledeću stvar. Iza toga nije lako samo više testirati, jer te ljude koje testirate morate sada lečite drugačije, jer će ih biti mnogo više.